toga, jer kradu nam pare. Oni su napravili horta, bunar i su palili sveću bez da plaćaju. Zato mi kad ulazimo, svi pitamo brata, jer je brata, ova horta je 14. vek. Druga legenda, koje vidimo medved i nečka, medved i voz. Ova pole su ranije orali orač, nije bilo traktora kao danas. I orač dok je orao, u isto vreme Svetinavom se šetao pored polju, orač je video Svetoga Nauma, ostavio volove i otišao da ga pozdravi. I dok je pozdravljao Svetoga Nauma, beše došla mečka, pojela mu vol. I on se vraća i gleda tamo samo jedan bor. Vraća se opet kod Svetog Nauma i mu kaže, oče Naume, dole kad sam vas pozdravljao i pogovorili smo malo, došao je medved, pojao mi vol. I Sveti Naum mu kaže, ajde vrati se nazad, znači ćeš medved da je pregnut u jarem. Jarem se kaže, ne li? Jaram. Da, jaram. I ima da radi dok porasti malo tele. I tako je bilo, mečka je radila sa volom zajedno, dok je poraslo malo tele, kad je odraslo malo tele, oni su pustili mečku, međutim, mečka nije otišla nigde, nego ostala u manastiru. I da znate da ovde je bila mečka, odnosno koža mečke, do 1946. Tako da to je ta tradicija i pipamo brate i uđemo unutra.